Sam ne osobe Filip Car, to mi tebi došla čast. Ajmo dalje, Peco, izvoli. Ja ne stavim nikom. Peco, izvoli. Ja sam dobio pođe. Hvala vam puno i za patike i za sve što ste poslali. Šalim dakle, molim te poklone Filipu za ovu da se ne osjeća. Svima vama koji ste bili sa mnom, sugojiti moja podrška, slava Bogu. Da, meni nikada. Ajmo, Peco, neću da zađu samo je moj tajki slao. Pa ne, nego ti devojka kurva iz Bujanovca. Pa dobila je poklon. Pa nema veze, dobila šta je? A tebi je bilo... Pa znate šta su pokloni? Vidjeli smo kad tajki šalje poklone, kako gala to izgleda. Braćo, šta ste se uspalili? A hvala velikom šefu. Šta ste se uspalili, braćo? Braća, bez graća. Evo ih, evo ih. Ajmo, a ti Čika, ti si konj ono. Dva telefona. Jelena, Maja, Peško i Neško. I car, i caki, taj i caki. Ja nisam, ja sam njima nemam nikakve veze. To što oni voli gleda. Ovo je Peško, ja Peško se ograđuje. Ograđuje se u svoje ekipe. Vi ste kao oni na semaforu što naleti, šta što oni sa konjem. Evo te, ne, ja su nas značili samo našem na semaforu. Vozimo, vozimo, idemo. Nisam ograđen tvoju mamu sa neđe rašte. Ja ću rađen tvoju sestru, ono, sa koleđa, dva fakulteta. A ne znam, tvoje mami su kurce, sve sobe. Evo, ja ću tebi i mamu i sestru da radim. Ja sam vam rekao da danas je bilo... Kad dođem na more, doći ću kod Trojne da pokucam. Danas je mjesec, danas je mjesec. Odaj, Peti! Danas je veliki šef. Možemo da radim, prosto i tvojim kuravama. Vi ste na mom brodu. Vi ste na mom brodu. Vi da te promo. Ja kažao u takvim filmovima prostitutku uvek ubiju kapetana. Idemo dalje! Prostitutku uvek ubiju kapetana. Vi idete promo. Pusti njemu što sve objasnili u peti sekundi. Nju, ubiše kurve poštenog čoveka! Ubiše kurve poštenog čoveka! Možemo dalje sad! Evo može, dali smo pesku, nešto malo nas. Hvala! Ali inače ne postojimo bez tebe. Hvala! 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 Na šta sam vidio? Evo, ja sam vas napravio gledao. Na šta imate? A neko si na lice, neko si na lice gledao. Koliko sam nebitno da si to snimalo. Jebi ga na YouTube izađe. Nikad odvratnija scena u realitiju. Neće, nek stane se zadovoljava usred sobe. Ajde, pićo, stani. Skino, stani, pićo. Ovo u svoju fotelju gurnuo. Ajde, stani, pićo. Pa kako neće izaći? Stani, pićo. Stani, pićo. Reci. Jesmo videli da su tvoje devojci noge gurali duge stvari. Ajde, bre, na vodi, ne idi dalje. Jesi, videli smo. Ali ti nisi gurao nikome. Zombi Stefanić. Nisi nikome gurao. Zato sam skoro... Potato in the jacket. Meso! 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 Potato in the jacket, da? Ajmo idemo ću Aleksandru pisati. Ajmo, završamo pismo. Ajmo, Peško, da ste dobri bili. Važno. Neka tvoju mamu će da važi i tvoju mamu će da bude. Napravila si reklamu za sebe da si guleti. Kad te bude gulo, kad te bude gulo, odletat ćeš. Ja ti nisam ove pičke. Anita, sad si gulo. Ti šuku na mene kao nadama. Polome bi ti Vilić. Evo ja ti kažem. Evo ja ti kažem. Što se nas tiče. Važno, važno. Da, Aleksandru, na čemu? Da. Izvoli, Anita. Malo ćeš ići u kreć. Važno, vidjet ćemo. Ti si bio stalno po kreću, čuo sam. Čuo sam, stalno po kreću. Pa to samo na slabim ljudima i od sebe nogu. To ću učiš Kristijanu Goluboviću kao pičku. Nije tačno. Ko je točno da reći? Ti si prvi točno da reći. Evo, usro sam da se živ kao i vas. Jezi, da je ovde bio bi manjen makro. Da, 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 evo, usro sam da se živ. Evo. Pa ne znam kog ima kroz uši. Šta imate, mene nikad... Pa ne znam kog ima kroz uši. To je to. Žene su nas stavljali to što me rastaje neko drugo. To je to, evo mi prestajemo, evo mi prestajemo. Mi prestajemo. Ne bi ostao, ili ja, ili taj. Ali ja nisam završio izlaganje, ja nisam završio izlaganje, nisam naveo Aleksandru, nisam. Nisam. Javite mi se kad hoćete opet doći na red, a ti mi se javite. Idemo dalje. Da na mene nas... Navodim Aleksandru kao najsposobniju. Dobro, hajmo dalje. E, hvala tako, dobar si sjedi sad, mali mačiću. Da, evo, Caki, kako bi te obrio, Caki. Ajde.